Dobar dan svima. Evo, odmah na početku, da otklonim dilemu zašto izgledam baš ovako. Naime, i ja i Marina, kasnije i naš Joca i svi ostali ćemo biti u zrelom dobu, u starijem dobu, jer tema emisije upravo je i posvećena ovoj emisiji starim licima, oni koji su bili dugo za nas i vreme da mi budemo tu i za njih. U suštini, svi ćemo doći u zreliju starije godine, to je prosto neminovno. Nekada mogu biti lepe, nekad manje, zavisi kako ko ima i okolnosti i kako ko se potrudi u životu. A mi smo tu u stvari danas da pokažemo i sa ovom divnom decom koja su ovde, kako bi trebalo da ukažemo malo više poštovanja. Nekada je to bilo normalno. I nekada jesmo imali više poštovanja prema starima, danas se to nekako gubi. I ideja nam je da se bar kroz ovu emisiju, koliko možemo, setimo tih boljih vremena, kada smo mi sami bili bolji, jer kao što sam rekla, sve nas to čeka. Tako da, hajde da budemo u svemu uvek svi zajedno. I baš u to ime, sa mnom su ova divna gospoda ovde i gospođe iz Doma za starije sa Bežanijske kose, koja se zove Moja kuća. Sama reč govori... da je to njihova kuća. Gospođa, ovde je sa mnom i gospođa Zlata i gospođa Darinka i gospodin Bogdan. I dobro mi došli. Još bolje vam našli. Ona na kraju je Marina, koja je stigla u starije godine, tako da Marina, i ti mi dobro došla. Hvala, hvala. Ja se nadam da ćemo, poput naših gostiju, biti ovako vedrog duha i nas dve jednog dana. Nadam se. Nadam se, da. Zato ste tu, jel mislite da hoćemo? Mislim. Dobro, samo da ja ovako mikrofon, pa da vas pitam. Kako ste pre svega? Hvala, dobro sam. Nisam nikad bila bolje, neg sad. Je li to istina? Jeste. A zašto? Evo, kažite. Zato što sam bila i bolesna, bila sam nepokretna u rukama, nisam mogla da hodam dobro, padala sam više puta i dok sam bila kući i sada, onaj, zavisi sad zadnje vreme, to je sve prošlo, verovatno više neću. Hvala Bogu. Nećete, nego šta? I tako da sad, eto, u mojoj kući sam i zahvalna sam svima koji rade za nas tamo i koliko su nas prihvatili, da ništa ne moramo da se brinemo, mada sam se brinula ceo život i radila i za decu. E, to sam te da vas pitam, kako ste vi to živeli, pa malo čas i kad smo se pripremali za razgovor, rekli ste, sada mi je lakše. Kako ste živeli pre? Gde ste živeli, kako ste živeli? Pa živela sam i sa svekrovom, imala sam porodicu, muž je radio na državnom poslu, onda se drugačije radilo, ja sam morala da gajim i decu i da idem i na njivu. I sve sam postizala kući dok sam bila mlada i zdrava, da, na selu. E sad, to je prošlo sve, porodica. Hvala Bogu, kad ima gde da se ovo, i kazala bi svakoj ženi koja me poznaje i ne poznaje, bolje je da dođe da malo proživi u domu za ovo malo kratkog vremena. Ma, ne mora da znači da je kratko na kraju. Na kraju. Ne mora da znači. Pa, ja mislim da je bolje pre da bude. Ma, ne mora. Ako je vama sada dobro i nemate bolesti, pa šta vam fali? Vidim da se bavite lepim stvarima i da sad uživate. Pa, evo, da, sad imamo taj radio, dolazi nam profesorka, ona radi sa nama, dva put nedeljno pravimo ovo cveće. Ja nisam mogla prstima ništa. Ja sam ovo sve naučila, navikla da seckam njima i one su to radile. Ima nas 5-6 koje radimo. I sad da se stvari bavite lepim stvarima. Ne morate više da radite na njivi, ne morate sve one obaveze. Je li sad lepo bar? Je li uživate? Kako da ne uživam kad nemam ništa, ne idem da se prljam u dvorištu i da radim kućne poslove i to sve. Dobijem sve na noge. Na noge, sve gotovo. Hvala Bogu. Bo, bravo. Kako je kod vas? A kod mene je, pa isto tako. Dok sam bila sa decom, sa mužem, posle sa svekrvom, sa svima, sam živela uvek umereno, nikad i normalno. Šta zamerate nama, mlađima, u odnosu prema vama? Šta mislite, šta je to što vam nedostaje od nas? Šta mislite da bismo mogli bolje?
pa i ja ne zameram ništa, jer moja su deca dobra, poštuju vaša me. Vaša deca, ali ostali unuči, možda? Pa i ostali. Ja se ponašam isto normalno i nisam da. Nikad došla u sukob sa mladima. Dobro. Ja mislim da su i sada dobri. Pa onako, malo smo tu, malo smo pogrešili. Evo ja ću ovde. Gospodine Bogdane, dobro mi došli vi. Izvinite, ali vi ste muškarac, morali ste kao džentlmena. Hvala lepo. Pa fair play je uvek pobeđivalo. Jel tako? Kako vi živite? Koliko godina imate? 82, sad će... A inače, život moj je bio uvek korak po korak. Nikad nisam žurio, ali stizao sam uvek. Je li to savjet? Je li to najvažnije? To je, bitno je to. Ne treba mnogo nikad trčati ako nemaš potrebe. Uvek treba biti staložen, poštovati druge oko sebe, da budeš poštovan. I osnovno je da ceniš one oko sebe da bi bio cenjen. Tako je. Evo, čudno u publici, svi se slažu i kažu bravo. E, sada Marina, moja draga. Mi ovako. Ja bih voljela da mi je ovako i da u tim godinama i dalje vodimo praktičnu ženu. Da, da iskoristimo sve ove savete i umorenosti, korak po korak, iako nekad malo žurimo, moramo da priznamo i možda ne obraćamo onda pažnju na one neke važnije stvari u životu. Ali ovde su oni još mlađi, odnosno najmlađi, naši drugari iz studija Simeon. Drugarice, šta ste nam vi pripremile, Marina? Hoćeš ti sa njima? Da, sad ćemo da... Imamo ovde savete kako da pomognemo našim bakama i dekama da im bude malo lakši život, da ne bi imali neke tako svakodnevne probleme do kojih mogu da dođu. Evo, Dunja, šta je prvo vezano za telefon, je li tako? Da. Koji je to savet? Pa savet je kada ima mnogo dugmića, pa on je najvažniji da se spusti slušalica, a i da uključimo kad nas neko zove. Da, da ne bi pomiješali šta je da se spusti slušalica. Crveno je da se spusti, a zeleno je da se ono podigne kada neko želi da se čuje ako nekog zove. Znači da bi se bolje videlo, jel? Da. I onda nema razmišljanja, zna se koje je dugme za koje. Isto tako ima i za daljinski, pošto tu ima puno dugmića. Šta onda radi? A tu stavljamo na one najbitnije. Da. Na ovo gde se uključuje i isključuje, pojačava, smanjuje i gde se menjaju kanali. Da, oni su najbitniji, ovi ostali nisu ni bitni i onda se samo prelepi. E, super si to napravila. Ostave se rupice za ove važne, jel da? Da, prelepi se, ostave se rupice za ove bitne, ovi ostali nam nisu potrebni i onda nema tu razmišljanja koji zašto služi. Super, odličan ti je savjet. Sljedeći savjet je... Za čašu. Kako da ne spada sa ruku, stariji? Da, pošto stariji ljudi nekad imaju problem, gube osjećaj u rukama, pa da im ne bi klizala čaša, onda se uzmu gumice. I zalepe se. I stave se samo oko čaše. Evo ti još, puno gumica. I ovako, pa evo, da se... Evo još malo, da još da stavimo. Pa da se ne klizaju ruke. I onda čaša više ne kliza. Bravo, Dunja. Odlično. Ajme još saveta. Da čujem. Ima savet, na primjer, da zalepimo šta neko treba da radi na frižider. Pa, na primjer, ako treba neko da popije lepo, zalepite koliko sati i za koliko. Super. Na frižider. Odlično, na frižider ili u kupatilu ili gde je bitno, kao neki podsjetnik. Da, da se ne zaboravi, to je odlično. To i meni treba. Dunja, možeš i meni, ozbiljno. Jeste. Ova je isto lepa, jel tako? I neka lepa poruka, može i to. A ja. Da. A ovo što smo napravili? A to smo napravili da se čiste patike starima. Da, da ne bi morali da se saginju. Onda smo uzeli dve četke, ovde smo ih fiksirali za daske i onda mogu samo ovako da se očiste cipele bez problema, da ne mora niko da se sagne. O, bravo! Super, ovo funkcioniše. Dođite sad kod nas, sve to donesite, drugarice moje slatke, i da vas pitam ja, da li vi...
mislite da bi mlađi trebalo da ustaju u autobusu, na primer, onima koji su stariji? Da. Da, dobro. Šta bi još mogli da uradite za njih? Pa mogli bi im pomoći da ponesu stvari i da pređu preko ulice ili da im pomognu da se popnu i uz stepenice. Odlično. Možda da ih pitamo nekada ako treba da se iznese smeće ili đubre iz kuće da bacimo umesto njih? Da. Ako da. Imamo komšije za koje smatramo da možda ne mogu svaki dan da izlaze? Hm? Mhm. I da budemo uvek dobri prema njima, da im govorimo dobar dan, da. Doviđenja? Da. Kada ih susrećemo u liftu ili na ulici ili ispred zgrade? Da. Jel da? Da. Da radimo ono što smo nekada stvarno radili, tako da hajde da budemo svi dobri prema našim sugrađanima i da uživamo zajedno sa njima, da im pomognemo, da njima ove godine budu što lepše, jer kao što sam rekla, svi ćemo stići u njih, tako da poštovanje je, mislim, osnovna stvar. Hvala vam, drugarice, i vama. Hvala vam mnogo.